Na putu Ivanjica Guča u mestu Rti postoji ulica Jagoda. Tako su je nazvali jer na svakih 10 metara neka od vrednih dama iz ovog naselja prodaje sveže ubrane jagode, džem ili slatko. Inače u Rtima se gotovo svako drugo domaćinstvo bavi uzgojem ovog voća. Pa odlično, verujte, stvarno smo zadovoljni, otkup imamo zagarantovan uveče, ovde nam je razlika nekih 50 dinara što prodajemo pored puta i zaista to super ide. Dnevno prodamo ovde, verovali ili ne, 150 do 200 kg jagode. Otprilike svako ko prođe on stane? Pa otprilike da, ili stanu zato što su vidjeli da je neko već stao pa gužva pa šta je pa da vide pa probaju pa onda dajte nam pet, dajte nam gajbu i tako da stvarno smo zadovoljni. Pa proda se, ja sam zadovoljna, zaradim ovde da bi platila radnike i troškove neke da koji prođu u toku dana. Koliko imate jagode u plasteniku? Nemamo mnogo u plasteniku, ove godine dva plastenika, možda nekih 7-8 ari, a na otvorenom imamo 80 stare jagode. Sorta je alba, bude krupan plod i ima slast, ali svakako ćemo da uvedemo i novu jagodu Kleri koja je zaista fantastična i preukusna za jesti. Dakle, vaši kupci sledeće godine mogu jesti? Mogu da očekuju novu sortu koja je predivna. Sama pravim džem od jagode, domaći i slatko od jagode. I jesu zainteresovani ljudi za to? Pa, znaš kako, to sam negde skoro krenula, pošto sam videla da je malo lošija cena da probam. Čisto da, jer je ipak bolje kupiti domaći džem, ja ga prodajem po 350, a obična marmelada u prodavnici je 200 dinara. Iako je kvalitet tek ubranih jagoda veoma dobar, o čemu svedoče i mnogobrojni kupci koji se zaustavljaju i pazare u ulici Jagoda, proizvođači nisu zadovoljni otkupnom cenom jer kažu da posla ima mnogo, a zarada je slaba. Na kraju, kada jagoda rodi, mora se brati ručno, bukvalno na kolenima. Ove godine je cena jagode ista kao prošle godine. S tim što je sve ostalo poskupelo, ulaganje u jagodu, folija, cevi, prihrane, sa čim se jagoda obrađuje, sve je mnogo skuplje. A mora bude dobro zemljište, svi uslovi, da se gleda dobro, da se zaštite, da se prihranjuje. Što je otprilike specifično što jagoda zahteva? Rad. A uz rad? Pa da se gleda koji sve ostalo kultura. Što je bolje gledaš, bolje je rod i prinosi sve. Proizvođači tvrde da se uzgoj jagoda može isplatiti jedino ako ste 24-časovno u ovom poslu. Koliko god teško bilo, ipak lepo je kada prođete ovom ulicom gde sve diše i miriše na jagode.